Sanad je i ove godine, zahvaljujući udruženju odgojivača ovaca Čokanska cigaja, bio u žiži javnosti, pre svih onih koji se bave ovim poslom. Dakle, jedna lepa tradicija nastavljena je i ove godine, samo što je bila drugačija od prethodnih godina. Akteri su ovog puta, zbog situacije u vezi Slinavke i Šapa, poslali slike koje je komisija ocenila, ali ono što treba istaći u prvi plan jeste da su svi učesnici dobili nagrade i da su na taj način svi pobedili. Suština je u nečem drugom. Kada je u pitanju godišnja smotra ovaca, ovde su došli ljudi, došli da se druže, da razmene iskustva, da se jedan dan odmore i da pričaju najlepše priče o tako korisnoj životinji kao što je ovca. Mi smo razgovarali sa nekim od učesnika, a prvi koji se pojavio pred našu kameru bio je ljubitelj rase ovaca Čokanska cigaja, veterinar iz Bačke Topole, Mirko Petković. Evo, ja sam prvi put ove godine došao ovde, pošto sam tek sad pre pola godine nabavio nekih 50 šiljegica. Znači, na početku sam da upoznam ljude koji se bave time i zbog razmene priplodnih ovnova i zbog drugih stvari koje možemo ovde čuti šta vezano za ovčarstvo. Šteta što nema da se izloži. Pa šteta je, verovatno je to zbog susedne države Mađarske, gde još nije odjavljena, koliko ja znam kao veterinar, nije odjavljena zarazna bolest Slinavka i Šap. I to su mere preventivne. Verovatno zbog tog razloga nije dozvoljeno izlaganje ovaca. Drugačije bi bilo. Sasvim drugačije kad se to na mestu vidi. Odgajivači izlože svoje najbolja grla. Došao sam na izložbu ovaca jer interesuje me ta čokanska cigaja, pošto je to autohtona rasa ovde u Banatu. Iako sam ja iz Bačke, ja sam počeo da držim to kod nas. Inače, vrlo otporna rasa i koja je trenutno genetski resurs. Sve što je ispod 5000 komada u našoj državi smatra se genetski resurs. Mi smo u nadi povećanja ove pasmine i ja sam jedan od tih koji sad hoću to da držim. Trenutno sam otišao u penziju, imao sam veterinarsku stanicu i hteo bih da proširim tu proizvodnju i da se bavim uzgojem čokanske cigaje. Među prisutnima se našao i Sabol Čvartus, savetodavac u penziji, čovek koji je od osnivanja udruženja do danas doprineo razvoju ovčarstva u ovom kraju, kao i u radu udruženja Čokanska cigaja. Čovek koji je svojim znanjem i umećem doprineo da jedna ovakva manifestacija živi. Čast mi je da svake godine me ovde u Sanadu me pozovu kao počasnog gosta, člana žirija, da ocenimo vidimostoku i ono što je najbitnije da se družimo, da porazgovaramo i fino da provedemo dan. Izuzetno su bitne zato što ljude, tu se stočari, odgajivači, tu se nađu na takvim skupovima, pričaju, popričaju i menjaju iskustva. Uvek čovjek nešto novo čuje, nauči, nije to za bacanje da poslušam bilo koga. Uvek nađem nešto što on iz svog iskustva može da mi prenese. Isto tako i stočari popričaju, lepo se provedu, druže se. Velika im zahvalnost zato što ovdje tih par ljudi koji se svake godine organizuju i koji su se udružili, pa i tu smo mi kao stručna služba pomogli kod osnivanja a usmerili njih u kom pravcu, kako i svaka im čast, tako reći, jer što organizuju ovakve skupove i informišu svoje članove i održe, tako reći, svakodnevne kontakte sa poljoprivrednom stručnom službom. Naravno da smo iskoristili priliku da porazgovaramo i sa direktorom Poljoprivredne stručne službe Senta, Josipom Češljarom, inače i predsjednikom ocenjivačke komisije, i da od njega čujemo sve o ovogodišnjoj manifestaciji. U pravu si, Slaviša, kao što vidiš, znači evo 11. jubilarna, rešeno je da ipak održimo, bez obzira na ovo što vidite, kuga ovih malih preživara, znači Slinavka i Šap. Nismo htjeli da se dovedemo u neku neprijatnu situaciju, da ne daj Bože, znači hvala Bogu na našem terenu je nema, ali ne daj Bože da se nešto desi pa da mi snosimo neku odgovornost, pa smo onda opet rešili
ko što se sećate kad je bila korona, pošto ste nas pratili od početka skoro, tada je isto bilo kao u fazonu online, eto i sad smo tako, proizvođači su doneli fotografije svojih grla, znači svaki proizvođač koji se pojavio je u neku ruku će biti nagrađen, što je učinio napor da je to ovo već tradicionalno, da se ne zapostavi, da se ne prekine, pa ove godine je ovako, sledeće godine nadam se da će već biti opet bolje. Imamo tu blizu 20 izlagača iz tu ovog regiona Severnog Banata, jedan deo tu iz Severne Bačke, već tradicionalno koji su dosta dolazili i sad su se pojavili. Naravno da sve čestitke idu na račun organizatora, a prvi među jednakima je i Miloš Milanov iz Sanada. Trudimo se, malo je sad problem što je izložba bez životinja, samo slike, ali zanimljivije ljudima kad su tu u igri životinje, ali šta da radimo? Tako je sad ovo stanje. Pa dobit će svih koji su učestvovali, koji su doneli slike, svi će dobiti neku nagradu. Mislim, ne, medalje će svi dobiti, tako da. Kaži mi koliko je bilo učesnika, koliko je bilo, ispričaj mi slobodno. Imamo, pa šta znam, tu oko 15 učesnika izlagača. Sad, verovatno bi to, mi smo to i navikli da imamo daleko više, imali smo po 30 izlagača dok su bile životinje. Sad je problem malo da ljudi finansijski treba doći, treba ispoštovati sve te papire, i onda se ljudi malo ustežu, nisu. Jeste uspjeli da organizujete? Jasmo, evo, okupili smo se, tu smo, sve su to naši prijatelji. A najbitnije je da se čujemo, da se vidimo, nadamo se da sledeće godine će biti valjda sa životinjama, da će to onda biti još malo uspešnije. Ovi iz komisije su imali težak zadatak, čini mi se 15 isto izlagača. Pa jeste, mada nismo toliko nešto sad potencirali kvalitet, ali ipak su to slike, to nije toliko verodostojno da. Ovde su svi pobednici. Jas, tako smo se dogovorili da svi će dobiti po medalju. Ove godine smo jedan od sponzora nam je zatajio i to baš u petak, zadnji dan, kad više ni mi nismo mogli da se snađemo za medalje, tako da će ostati samo medalje. Ali ljudi su zadovoljni, rečeno je da je, eto sad je tako i gotovo. Zahvalim i hvala na ovome i hvala i vama na podršci. Šta je za treće poluvreme? Zna se, ovči i paprikaš i jedan od divlje svinje. Malo ko ne voli ovčije da ima. Vidim, kuvara ste imali najbolje. Ja, kuvar nam je pravi, ne menjamo ga nikako. I sada je lepo da upotrebimo jedan sportski izraz. Treće poluvreme, najlepše i najbolje. Jer jeo se perkelt, a bile su tu prisutne i žene koje su servirale sanadske mekike. Da, bilo je svega. Moramo da priznamo, nije nam se išlo kući, jer ovde je vladala dobra energija, mnogo dobra atmosfera. A šta reći, kad si u Sanadu, tako je, to svaki put, jer ovde stanuju vredni ljudi, domaćini, ljudi široke duše i velikog srca, oni kod kojih kad svratiš, oni te dočekuju kao najrođenijeg. Zahvaljujemo se ovim putem organizatoru i vidimo se nekom drugom prilikom.